I ovog 6. maja knježevčani su kao i svakog drugog dana krenuli po hleb i mleko, ali danas ipak nije nedelja kao i svaka druga. Građani Srbije biraju predsjednika Republike i poslanike u Narodnoj skupštini, održavaju se i pokrajinski i lokalni izbori. Građane Knjaževca pitali smo šta očekuju od ovogodišnjih izbora. Pa očekujem neki malo bolji život, kako za nas starije, tako i za ovu omladinu. Posao za poslednje i šta drugo. Trebalo bi da bude bolje, ali vidjet ćemo. Ne znam ni sama šta čekam. Mislim da će biti bolje. A vi šta mislite? Bilo bi dobro da bude bolje. Omladina više radi, da nadamo se sve najbolje. Pa za sad nije baš najbolje, ali nadamo se da bude bolje. Ipak, najuzbudljivije sledi. Sada svi čekamo rezultate koje ćemo dobijati iz opštinske izborne komisije.